Ćao moji vredni fanovi, hteo bi da vas obavestim 9. maja od 9. maja bit ću od 6 sati do 9, molim vas da dođete, delimo giveaway. Naravno baci sup i like, da ti ne dođem živo, tako ti je mio, baci sup. Ako nije, gotov si. Vidite kakav je moj kraj. Kafić, mesara, naravno, a možda i pravim svoj mrč. Možda ako budete vredni. Tako da baci brzo like i subscribe. I koristi kod u Brawl Stars Marko Kac. Naravno i subajte Dexa, Novketa, Šmigićku, Ćapeta, Zobru, svih subajte. Aj, čao. Vidimo se 9. maja.